Jeste, bilo je. I gde je sad? Ne znam, u Trnjaka tamo, tu ga pravi. U Korovu je neko? Nama tu beše garaža. A? Nama tu beše garaža, pa ne iznesu se. Ona je da, tamo, a ima se... Jedino odavde nešto. Ali da možda uđeš, lepo bi bilo da vidiš, ne znam da li si prijavdili nekada da vidiš bunara. Hmm? Je bil bunar kupatilo. Bunar, ha? Čini mi se, tika beše, odavno sam ja to. Mislim da u okviru toga... Pa to su ga oni adaptirali bil. Tu je negdje bil bunarat. Pa jedno ostaci se vide, vidiš ono tamo. To je kupatilo to. Da, da. A bunarat baš je to bilo jevresko. I bunar je imao? Tam ti nije spokojno čeka negdje kad smo tu ulazili arhivu, da vam očuvali. Posle razvališe ovo gore. Vreme je učini svoje. Samo je padlo. Duše ono je malo pokriveno, ali... Pa što ne očiste to? Pa ne. Održava li neko te? Vidim ja, pa se čujemo sutra. Kao što vidiš, niko ne održava. Evo ga, tu je jevrijsko kupatilo. Evo ga tamo.